Da, usvajali smo zakone po hitnom postupku. A kako mislite da se za 100 dana usvoje zakoni, a da ne bude po hitnom postupku? Jer to je zamka. Znate, da smo išli u redovnoj proceduri, da smo išli po redovnoj proceduri, tako nešto se ne bi uradilo za 100 dana, onda bi gospodin Pavićević ovde došao i rekao, ma vi ništa niste uradili, niste uspeli da usvojite te zakone za 100 dana. Sada kada smo ih usvojili, sada kada smo ispunili obećanje, sada kada sprovodimo reforme, kaže, pa zašto je to po hitnom postupku? Pa molim vas, za svaki tu hitnost postupka nije izmislila Srpska napredna stranka. Hitnost postupka je norma koja je osmišljena u poslovniku o radu Narodne skupštine, koje gospodin Pavićević izuzetno dobro poznaje i informisao se pre nego što je ušao. Poštovani poslanici, dobro. Molim vas, dozvolite mi samo da odgovorim do kraja. Hitnost postupka je uveden kroz poslovnik o radu Narodne skupštine 2010. godine. Tada su ga uradili ljudi koji su bili sa gospodinom Pavićevićem na listi. I to da je sa gospodinom Tadićem svo zlo otišlo iz Demokratske stranke. Pa molim vas, pa cela vlada Srbije do 2010. godine iz Demokratske stranke je ostala u Demokratskoj stranci. A što su radili ovakav poslanik? O čemu tako nešto pričate? Nije u čemu, nije prekršena procedura. Rade ljudi poput gospodina Fratinija, Stroskana, Guzenbauera, svetska imena, svetski poznata imena sa potvrđenim znanjima, iskustvima i svim onim veštinama koje ima. Dobro. Pa ni to nije valjalo. Pa kada smo ponudili i postavljali ljude, nestranačke ljude, na mestima ministara, i sa zadovoljstvom sam glasao za tako nešto, što je raritet, što je posebno, što niko do sada nije, samo su gledali stranačko neko i zapošljavanje i stranačke ljude na viđenim mestima. Hvala. Imate reči, prelazimo na set medijskih zakona, moramo, jer je vrlo važan. Gospodin Babić je prvo govore, pa sad da ne bude on prednosti sada, on je već u prednosti što je na vlasti, da kažemo, i tamo je. Pa da li je prednost, da li mu je lakše ili mu je teže, ne znam. Evo, ako je prednost, da li građani Srbije barem 5 tačaka koncizno ću. Slušam, pažljivo. Ja, na primjer, uopšte ne shvatam svoju ulogu u Skupštini kao opozicijnog poslanika, kao neku lagodnu. Ne. I ja mislim da gospodin Babić ovde može da posvedoči. Mi smo, kada smo kritikovali, istovremeno nudili i predloge kako da se reši. Počev od prvog zakona koji je usvojila Skupština, zakona o ministarstvima. Vlada je tu izašla s predlogom da bude 16 ministarstava. A mi smo pripremili predloge. Najmanje, dobro. A gospođo Lore, i u odnosu na vladu Zorana Živković. Mi smo izašli s predlogom da vlada Srbije treba da ima 9 ministarstava i predsednika vlade. I pazite, član po član išli i argumentovali zašto treba da budu baš ta ministarstva na osnovu tačno utvrđena 4 kriterijuma. I ja smatram da smo mi tada bili bolji u toj debati. Da smo ponudili model vlade koji je bolji i u smislu štedljivosti i efikasnosti, ali skupštinska većina to nije. Ali znate li kada bi bili bolji? Čekajte, gospodine, ja nikako nisam, ali nemojte, pa evo ja sam strpljivo čekao, nisam reč, pa govorio da ste govorili. Evo, gospodin Živković, kada je bio premijer, imao je vladu od 9 ministara i od 10 kao predsednik vlade. Ja sam ovde intervenisao na jedan stav gospodina Babića kada je rekao da je nama lagodno, da mi samo kritikujemo i predlažemo rešenje. A ja tvrdim da za svaku kritiku koju smo uputili, mi smo iza toga imali i predlog kako da se problem ili pitanje reši ili reguliše. Od početka, sada kažem, od zakona o ministarstvu. To je jedna stvar. Druga stvar... A gospodine Pavićeviću, znate kome je lagodno kada su slične branše u pitanju? Novinarima na javnom medijskom servisu Vojvodine koji zovu emisiju imaju 200.000 platu. To možete da proverite. Dobro, evo gospodin Babić, možemo kasnije sledeći krug da posvetimo tome. Dok država ne izađe iz medija. Ovo se ne interesuje. Interesuje me. To me interesuje. Mi smo diskutovali, pazite, na taj set medijskih zakona o kojima vi sada govorite... ima 200.000 platu i to vam je u redu. Ne, ja sam juče išao u Novi Sad. Ali ja sam tamo bio gost na jednoj lokalnoj televiziji. I samo da kažem, ja sam u Novi Sad putovao autobusom. Dobro. Prosto moram ovde da referišem malo na ovo što je gospodin Babić pomenuo. Kaže, vi ste se smejali kada... Ko se smejao? Kada je vlada, ne vi, nego kada je gospodin Babić je nama rekao, smejali ste se kada je vlada putovala autobusom. Pazite, ja sam juče putovao autobusom u Novi Sad. Danas sam... Verujte mi, na jugu Srbije sve ređe i ređe smejamo. Nema nikakvog razloga za smeh u smislu putovao. Ja putujem autobusom. A, ako putujete za autobusom? To je bio podsmeh, evo ali šta se desilo? Pa idem dalje. Ta vlada
je morala, mi smo saznali. I to smo tamo i pitali predsjednika vlade koji se napravio nevešt. Što? Da je plaćao neki orkestar da zabavlja ministre u tom autobusu. Pa čekajte. Pa kakvog to ima smisla? I šta je gospodin Vučić rekao? Jel bio taj ja sam bio na donjem spratu, nisam čuo kada. U ozbiljnjima. Znači, put autobusom, a plaćeni orkestar sada na donjem spratu zabavlja ministra. Molim vas. Restrukturiramo. Idemo dalje. Pazite, evo gospodine Babić. I kako rešavamo? Pa naravno, zato što vlada sada ide u to. Ali to je vlada radila, nisam ja. Ja nisam danas imao orkestar u pratnju. Ajmo dalje. Vlada je imala. Evo. Sljedeća stvar. Pazite. Naša zamjerka na hitni postupak u Skupštini, ja mislim da je čvrsto utemeljena. Gospodin Vučić je potvrdio to posljednjeg četvrtka u julu, kada je došao u Skupštinu i rekao da nije toliko važno hoćemo li ranije ili kasnije, važno je da su dobri zakoni. Dobro. A u Skupštini svi predlozi zakona po hitnoj proceduri. Dobili smo objašnjenje za to. Objašnjenje, ali samo da kažem, niste vi čitali obrazloženje za hitni postupak. Tu pišu neverovatne stvari, a jedan od ministara u vladi, gospodin Ljajić, kada je branio svoje predloge zakona, on je nama i priznao da stvarno zakoni dolaze tako nekada, da je se i tu je promaklo, pa eto tako je. Pazite, to ima, može da se proveri, ima snimak za Skupštinu i tako dalje. Ja i dalje ne vidim ovde argumentaciju da je neko iz međunarodnih okvira i međunarodnih institucija rekao da su ti zakoni loši. Ne, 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 ja ne govorim o tome. Ja govorim o proceduri, hitni postupak. Vučić kaže, pa ne mora toliko. Ali moram samo još dve stvari. A sad ja moram ja vas da pitam. Ali molim vas, dozvolili ste gospodinu Babiću toliko da govori, a sada ja kao opozicija. A sad ću ja da pitam. Pa dajte da ja kao opozicija, barem negdje ima malo neke prilike da nešto kažemo. Evo, samo još dve stvari. Pazite, gospodin Babić je više puta tu rekao da eto nemaju predloge. Naprimjer, mi smatramo da postoji drugačije rešenje umjesto ovog smanjenja plata i penzija. Kakvo rešenje? Da čujem brzo. I mi smo to saopštili. I ja mislim da to možda interesuje građane. Mi smo smatrali to svakog interesuje. Pa naravno. Pa hajde, znači imamo predlog. Šta je naš predlog? Hajde pišem. Da se definiše ta bruto masa zarada za javni sektor u Srbiji. Dobro. Hajde da istovremeno sa tim evidentiramo, a to je moguće uraditi, koji su sve ljudi koji su stranački zaposleni godinama unazad, pa i posljednje dve godine. Dobro. Hajde da te ljude za koje se utvrdi da su stranački zaposleni, ti ljudi dobiju otkaz. Jer ti ljudi nisu dobili posao zato što su zaslužili. Zato što imaju neke kvalifikacije ili stručno. A od kojih godina dovde? Evo, možemo da se dogovorimo kad god može da se meri. Možemo, a da su ti ljudi tu da može, pa može da se meri. Od 90-i koje? Može i od 90-i neke, može i od 2000-i, ja nemam nikakva, od 2004-te, od 2012-te. 10 će da radi. Evo, možemo da dogovorim, pa evo, vidite kako vi sada prepoznajete u našu ideju. Znači, malo će da ih radi. I pazite, ako bismo otpustili te ljude koji nisu dobili posao zato što su zaslužili, onda ta bruto masa zarada ostaje za one ljude koji su vredni. Plus, mi predlažemo da se uvedu kriterijumi za mjerenje rada. Nisu svi jednako vredni. Interesantno. Neko je vredniji, neko je manje vredan. Onaj ko je manje vredan, da mu se malo smanje plata. A ko je veoma vredan, da mu se malo i poveća. Ja mislim, gospođo Lor, da je to jedan predlog oko koga je trebalo razmisliti. Ja samo hoću da kažem, možemo o tome da razgovaram i na drugom mjestu, ali mi, poslanici Nove stranke, neprestano osmišljavamo kako da se rešavaju problemi u ovoj državi i nudimo te predloge vladi. Ovo nije loš. Imamo 7 programa, tamo na našem sajtu stoji, može svako da pročita, ali šta je problem? Dobro. Što vlada, barem u ovih 100 dana, ova vlada nije pokazala zainteresovanost da čuje i neko drugačije mišljenje, stav ili predlog. Nego kontinuirano izlazi u javnost tezom da oni nemaju šta da ponude. A evo, ja sam večeras, ja mislim, ovdje predstavio barem dve stvari. Evo, ja ću, ako mi dozvoli gospodin Pavićević. Ne uređujem, ja Lora. A to su... Ja sam zadovoljna, oprostite. Evo, kažete, Lora. Sada, oprostite vi. A što je ljuta opozicija, jer malo smo izgubili kriterijume šta je opozicija. Gospodin Pavićević stalno nasmeja, nemojte to ljuta. A ljuta u smislu dobra opozicija, kvalitetna. To samo vama ide u prilog, gospodine Babiću, da imate opoziciju da bi mogli da budete bolji. Kratko, jer ja moram sada da vas pitam za medijske zakone. Meni je zadovoljstvo kada je u parlamentu, ali evo i u studiju debatujem sa gospodinom Pavićevićem. I svi smo zadovoljni i Nišlije koji ovo gledaju. Međutim,